Vidovda! Izvinjam se svima koji su omorili oči. A, mislim, ne na klip, nego na ovo moje ispevanje i to. Slavi se u autobusu. E, bravo, čestitamo, devojke, svaka vam čast, žive bile. Šta kažeš, brate moji, da prokomentarišemo? Pa ne, mislim, ovaj Instagram gori, brate, ovo zbog ukidanja Lige šampiona. I što se ukida Liga šampiona? Što je to tako odjednom? Samo su javili ukida se Liga šampiona, te. A, naravno, mislim, da nije to neka fora. E, ja sam slušao neki live od onog Instagram profila AC informacije, ili tako nešto? Dobro, da. Mislim, traje skoro pola sata, ne mogu sad pričati o svemu, ali poenta je da ti svi veći klubovi duguju brda love. Kapiraš? Kome bre? Pa duguju, otko znam. FIFA? Porez, ovo, ono, bla, bla, bla. I sad je tu, brate... Ma gde će da ukinu Ligu šampiona, kralj, ti koliko to para donosi, brate? Ovdje je bio još više para. Znači, za tu Super Ligu, svaki klub koji bude učestvovao dobit će po 450 miliona. Šta će, ko će dobiti šta? Po 450 miliona dobija svaki klub da. Koji ovaj, bude učestvovao u toj Super Ligi. Ne. Za sad ih ima 12 klubova, neki su odbili, mislim, Bayern, Dortmund, Paris Saint-Germain i tako. Još da. Ne znam ko, ali haos, haos. Ko zna šta će biti ovo? Ovaj? Ma, vratite, vidi. Lako mi je za njih, brate. A zamisli, nema više Lige šampiona, jevo. Je, zamisli. Pa sad u FA... Zamisli, čovječe, svi moraju gledati ovu našu ligu. Onda, brat, druže. Neću ukinuti, ne brini se. A na šta najjače sad? U FA preti da ti ovaj, futbaleri koji budu igrali tu Super Ligu neće moći da igraju ni na evropskom, ni na svetskom, ni u domaćim ligama, znači, na šta. Pa kao će biti, majke? Vidjet ćemo, pratit ćemo situaciju i razvoj situacije, nemojte se šekirati ništa. Znaš šta ja mislim da su se oni borazrče preračunali kao koliko će ova korona traje, ovi kao pa sigurno, brate. Publika znači ništa, gasi ovo govno. Gasi, šta ću ti reći? Ma koga boli ovo da ja gledam Ronaldo da mi ovdje trčkara nešto, znaš, to je to. Tako, vidjet ćemo, možete svi, igrat ćemo pes, boli nas ovo. E, čuli ste vesti, možda ih bude malo kasnije, vidjet ćemo ovaj, u zavisnosti od toga koliko od vremena ostane. Imamo i zanimljive goste danas, nismo vam rekli. Pričat ćemo o raznim stvarima, mi ćemo nešto, ako da Bog, i da pojedemo i da degustiramo vrlo brzo. Ništa se vi ne sekirajte, gledat ćemo neke Filipove vežde. Najavit ćemo jedan vežde. Miniseriju ovu. Da, miniseriju, bravo. Najavit ćemo jedan turnir odličan koji nas očekuje sada ovaj, za Uskrs. Sad se zahuktava, bukvalno. Dosta sad se zahuktava. Ustajte, palite TV! Normalno gledat ćemo i pregled noći na koji ste navikli, ali pre svega toga, naša divna, dobra, prepodobna, jedna jedina, Makedonka. Eleonora, koja, Ema, Ela. Govori kako da se obučujemo. Ena. Eliminiši malo. Eliminiši. Idemo džingle. Dobro jutro, poštovani gledalci. Dobrodošli u današnju vremensku prognozu. Sigurna sam da je i vama dosadilo ovo hladno i kišno vreme, pa da vidimo da li nas danas očekuje malo toplije i sunčanije vreme. U Srbiji danas očekuje nas ponovo promenljivo oblačno vreme sa povremenom kišom, ali i sa malim sunčanim intervalima. Minimalna jutarnja temperatura će se kretati od 3 do 7 stepeni, a dnevna maksimalna temperatura od 11 do 15 stepeni. Duvaće slab severni i zapadni vetar, a pritisak biće oko normale. U Beogradu danas očekuje nas također hladno i kišno vreme sa povremenim sunčanim intervalima, ali i dalje se zadržava hladno vreme za ovo doba godine. Minimalna temperatura biće 6 stepeni, a dnevna maksimalna temperatura 13 stepeni. I u danima koji dolaze očekuje nas malo toplije vreme sa dužim sunčanim intervalima, a maksimalna temperatura biće čak do 15 stepeni. Želim vam lep i prijatan dan. Srce je milo. Da li neko slušao šta priča? Šta misliš? Šta kaže, koliko će biti stepeni? 7 do 19. Ja sam u telefonu. E, dobro. Bože, stile. Ja se izvinjam, molim vas ovo. Tebra. Eleonora, hvala ti, divna si bila. Pozdravi za tebe. Želimo i mi tebi lep i prijatan dan, Eleonora. Hvala ti što nam svakog jutra, Eleonora, kažeš kako nas vreme očekuje, šta da obučemo. Šta da obučemo. Tako je. E, dobro, što se tiče nekih trenutnih temperaturica, ovo je ono što treba da vas zanima.
Jeste da su tu negde oko 7 stepeni u proseku, dakle u većini gradova naše zemlje je 7, ima neki 6, 5, ovo ono, 4, 3, 2, 1, razumeš? Oblačno je svuda poprilično, sunce se rađa u Zrenjaninu, Subotici, Smederevu, Šapcu, Požarevcu, Kikindi i Boru, trenutno. Biće ga valjda i u ostalim gradovima, očekujemo to. Bajke mi ono, znači da malo vršimo fotosintezu, što bi se rekao. Čuo sam da će za 1. maj biti kataklizma. Bulja vreme, da. Ne, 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 ne. A dobro, mislim, nije kao da si planirao neke okupljenja to. Ne znam sad, jedino možda... A ne, brad. Da skočiš padobranom iz aviona pa da na Ivin rođendan direktno. Neki roštilj nešto, brate, bleja, neka napolju, brate, ja više ne možem. Dobro, može neka druga vrsta roštilja. Nemoš sigurno u stanu da se pravi roštilj. Zamislim. To vidi. Logorska vatra. Imaš one električne roštilje, znaš. A to svaki dan jedan, tako da mi to nije ni zanimljivo više. Da. Kakve trivije bacaju iz režije, nevjerovatne stvari. Da. Nevjerovatno što oni sve znaju. Pitanje je odakle i kako i zašto. Googlate, a? Okej. E, za sve vas koji ste... Legli ranije, čekaj bre, brat, za sve vas koji ste legli malo ranije, niste stigli da ispratite ono što vas zanima realno. Sinoć je opet bila ludnica, brate, ja sam sad čitao malo pre emisije. Čuo sam da je bilo... Jeo, ja ne znam. Znači, džido mi na lakat ono. Janjuš i Maja nestaju ljudi. Jebra, oni su se juče tokom dana 4 puta posveđali, pomirili to i onda opet su se valjda i Aleks i ova nešto... Uglavnom, ajde da vidimo da nešto, znači mi ne lupamo gluposti, ajde pogledamo pregled noći, da vidimo šta smo prespavali za sve vas koji ste legli ranije, da nas gledate ujutru, da se spremite za posao itd. Obratite pažnju, ovo je... Svađa Maje i Aleks. Ti joj ne govori ništa. Kurvo, ja tebi kurvo, ja tebi kurvo izgledam glavu. Aj makni se da podijelimo hranu, jesi dobila? Ja tebi mamu pevanju. E, Javo, jesi dobila hranu? Ja tebi mamu pevanju. Majo, Majo, ajde makni. Makni, dobila si kurvo, makni se. Ajde, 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 kurvo. Ajde, jesi kuva? Jesi li normalna? Ajde, još jednom, samo da si te si... A što mene udaraš, me su te ma... Samo ja u... Svinja od žene, ja ne mogu vjerati. Ja ne mogu vjerati. Ja ne mogu vjerati. Ništa danas kriva nisi! Ništa! Ništa, ko te napadne, ću mu mamu! Sjedi ovdje, ništa kriva nisi! Ništa nisi kriva! A šta sam ja kriv? Nije, nisi ti nego ona kriva! 22.56. Maja preti Janjušu tokom emisije. Ne, šta su se? Tako da, ja sam mi rekla, meni je što ti bi reci ili nemoj da kažeš, ali nemoj da praviš pri sebe, praviš ljudima probleme u vezi. Odgovori mi pitanje, kada te pitam. Samim tim. Tako da vidim nešto. Pobit ću ih ja, pa kada je bila napolju, pa vidit ću ti, ja nisam joj, a mene ne interesuje. Verujem, vidjet ćeš, ja ću im presuditi lično. Kome ću ti da presudiš? Oj, kurvi! Bježi bre, budalo jedna. Više! Kuna p***a! Govorit ću, ja ću da progovorim. Ona naziva je kurvi. Ma nije to, ona priča šta ti je. U svakom slučaju, danas Filip nije kriv, ona je kriva i... 5 dana je pričala, niči, sad samo sekund, ja završam. 5 dana je pričala. Ne, nije realan, ne, nije realan. I niču, pusti me, neću da ti nije se šminkala, glumila ovdje žrtva. Ja što kaže Marko, jedno što je pričala. Sve dok nemam nešto da kažem dobro, njoj neću prosim se. Desilo se nešto, a? 5 dana je ovdje glumila žrtvu, niči, niša da opravljeno pričala s njim. Pričala o glumila tužne priče, kao da nikome drugom u životu ne bude vezano za njih. Niči došla da ispočete sve svoje životu. Svaki dan ću da viću kurvo. Ljudi ću je sako ući. Svako ljudi ću da je budim da vićem ustaje kurvo. Meni kao kuću to ne. E sad ćeš da vići. E ja sam luda, ja ustajem prva. Vučem za nogu. Odno. Ne dođeš njoj, ćeš sad tri. Uff, i to me zaborav. 23.3. Janjuš tvrdi da ga je Maja uklela. Ja stradam, moji ljudi, ja stradam. Pas, Maja. Ja ti krivam. Da, ti si mi kriva. Što druge nisi maltretirala, samo si jednom maltretirala. I mene i njega. On čovjek u zatvor odmara. On u zatvor čovjek 3 godine dobio, odmara. Čovjek odmorio dušu od ove budale, od kad je otišao u zatvor, meni pojahala na mene.
Da bre, isto tako, tako radila tome, isto ga maltretirala kod mene sa što maltretira i što me maltretirala napolje. Mi mozak zaluđala kao što i njemu zaluđala. Isto. Da, lepo, tako lepo. Da, lepo. Isto kao što si meni zaluđala i njegove poruci, isto tako si meni. Da, zato što si... Zato što si imaš babu neku tamo, prababu koja je, koja gata i koja je ukleta. Ukleto si, da, ukleta si, uklela si. Da, uklela si me, ja sam prošao milijardu žena, nikad mi se nije desilo ovo. Ti si me uklela, ja sam uklet sa tobom, razumeš? Znaš? Uklet sam sa tobom, ženo. Uklet, uklela si me, ne mogu da objasnim ljudima moje svoje ponašanje, bre, sa tobom. Uklela si me, bre, ženo. Hoću da mi se dovede ovde ođa i hoću pop da mi se dovede što pre. Ja se kunem u majku. Uklet sam od ove osobe i kraj, bre, boli me više... Nije normalno. Uklet sam i kraj. Da, uklet sam. Nemoguće da mi se ovo dešava. Ja sam... Ne, ne može ovako, ovo ne može da mi se dešava. Ja sam uklet od nje. Da, hoću i ođu i popa. Ne mogu da se pomirim, ovo nisu realne stvari. Sa mnom se nešto dešava i kraj. Ne može da mi niko ubedi nešto da nije dobro. Ma ne može da mi ubedi niko. Ne može niko da mi ubedi da nešto nije dobro. Nešto, ja garantujem Bogom da nije dobro. Garantujem bre, ili je baba, prababa, ujna. Ne znam koga ima. Ukrali su me. Nije mi se ovo nikad desilo. Ja sam bio bre, pa ja sam varao sa 300 žena bre, druže. Nikad mi se ovo nije desilo. Ne znam, ovo mi se nije desilo. Nemoguće, nemoguće mi ovo. Ja ti kažem da je nemoguće. Nemoguće su ove stvari. 56 minuta posle ponoći, Ermina bira omiljenu ličnost ispod trčke. Ajde da čujemo Erminu večeras po drugi put. Da kaže... S kim će se poigrati, koga će podići, ko bi to mogao biti potrčko u sledećoj, u ovoj nedelji koja je započela već? Moram da priznam, znači, stvarno mi je teško bilo zato što sam imala mnogo priča, mnogo parova. Zamolila bi Kristijana i Kristinu da se na ostanu Mina i Car. Oni su moje potrčce. Mina i Car su potrčci ove nedelje. I mene je šokirala isto. Ali smelo. Lomila sam se između Kristine i Kristijana. I između Cara i Mine. Između Paole i Cara. Razmišljala sam oko tih tri parova. To je bila mrtva trka. Donjela... Pa, da mogu, ja bih istrpala sve čuture. Ali smatram da je ovo dvoje trebaju neke stvari da raščiste. Ovako dalje više i ne može. Prepucavanje, bockanje, spominjanje. Gdje god odem, gdje god sretnem Filipa, priča o Mini. Ova se nervira. A mene sad zanima i gledaoce, ko je omiljena ličnost? Pa nije iznenađenje, to će biti Matora. Matora? Ona je moja omiljena. Hvala. Uvijek i svaki put. Dobila hotel, izbjela odgovornost. Dobila veliki budžet. Ovo što stari. I rođendan. Hvala, Ermina. Uvijek. I love it. Šta da kažem, Milane, drago mi, imponujo mi. 1 sat, 10 minuta. Svađa Rijalde, Čorbe, Sanje i Matore. Pa Sanja je dala predlog! Sanja je dala predlog! Kao da mi ne znamo da je Matori rođendan! Sanja je dala predlog! Kome tortu nismo napravili ovde? 10 ljudi sudjere, a Čorba je Bogom da... I ja uvijek sam, ja vam vas plaćam! Ti neću da uđeš u ovdje, ja vam vas plaćam, ja vas neću ja da učestvujem! Ja neću, ako ti... On će da odlučuje! E, mene što meni nije? Naravno, ja ću! Ko je taj tvoj rođendan? Ko je taj tvoj rođendan? Znači, to je cijela pojed. Ja sa tobom nemam zarad prijateljstva, zarad ovo, znači, to staviš na stranu. Sve te međuljudske odnose. On svoje mišljenje sa njom ne gradi kad dođu ovde, kad se on prepiru, koga briga. Ali on, ako je tvoj prijatelj, ako je tvoj rođendan, ako se ti trebaš ispoštovati tvoj dan, da je to poenta. A ne poenta da ti ovdje praviš haos danas kad ti ne trebaš na te stvari, znaš? Nego da se praviš... A tvoje mišljenje... Histerična si, ja ne znam šta... Nema šta da ponudim. A šta si ti ponudila? Samo želju za... Samo želju. Pa samo želju za...
Ti najbolje znaš šta si meni pokazala. Slaže sa njim to da imaš k da bi se drugačije ponašala. Šta kažeš? Slaže se s Čorbom. Da, slaže se. Ja i on smo pričali o tome i slaže se. Pa treba, to se slažem, to se slažem. Ali sad kako ovi ovako, ovi nisko budžeti, to me uopšte ne zanima. On dečko ništa pametno ovde ni pokazao, nije u početku, jeste. Da, ti si pokazao samo da si histerična. Ništa neke krikove, nešto on ustaje da daj neko miše, nikoga ja nije pitao za mišljenja, apsolutno. Evo Sanja, ja izlazim, koji ja boli me k***. Svi da, niko ne nije može. Ništa pitao, on se tu nešto pravi, pa on nešto pravi pametan ne, za sebe ja i za tvoje učešće. Ja nisam čuo da je jednu ružu reč rekao za Sanju ili Sandra nije nikad. 1:38. Đedović kritikuje Taru zbog napada na Ša. Ti imaš trenutno problem s tim da li neko pozdravlja ili ne pozdravlja još uvek svoju zakonitu suprugu. Jeste vi normalni? A to je isto kada sam ja ušla uda da je uzem prevaren ga i pozdravim ga. Pa je li to normalno? Natara, ko šta je ona njemu uradila? Da mrzi. Treba da ga valjda petoricu pozdravlja. Pa si ti normalno? Što ne bi poći njoj ruku da pruži napolju? Pa kad prođe neko vreme i da se jave jedno drugo, da, to su sve normalne stvari. Marko, ali malo je i monstruozno da kaže pozdravlja moju ženu. Da, to mi ja pričam. A šta da joj kaže? Kao, ćao. A šta da kaže? Pa bolje ništa. Ja sedim, devojka sleša policijom kao... Da, monstruozno. A nisi, ali kaže i da si pozdravio. Ja kažem, meni to nije normalno. Ali nisam, ja tačno znam šta sam. Ovako, na način na koji je Sanja rekla, još je zimnije bi bilo da kaže pozdrav za sve žene ovog sveta izuzev za moju suprugu. Ne, niko to nije od njega tražio. Jer on nije imao... Ne, nisam to očekivala, nego nisam očekivala. Šta je izlaz iz situacije? Ja sam udirala na njegovu suprugu. Ili... Ja sam udirala na njegovu suprugu. Ili da izbegne situaciju da kaže ne želim pozdrav. Ne, mene se ne, mene nervira samo što se pravi glup da nije skapirao. Ljudi, nemojte mi zajebati, što mi se pitao da te rečenice. Kaže pozdrav, da mi da plaće. A mene pa šta nervira? Ja pričam ja to, vi pa ja treće. Mene nervira što se pravi glup da nije skapirao. Čekaj, stani. A šta je po tebi trebalo da kažeš? Šta me to nervira? Šta ti po njoj trebalo da kažeš? Ne pričamo, ljudi mi uteraju usta da sam ja tražila njega da me vređa. Dobro, da prebacuju priču. Dara, Sivo, poslušaj me polako. Aj polako. Šta je po tebi on trebalo da kaže na Sanjin komentar? Da li je on pravi, maliciozan, novinarski, voditeljski? Nemam šta da kažem. Kao što je rekao prva tri puta. Sanja ga je što nervira to što se on pravi lud. Ma ne, to sada, druže. Majko, Tara, je po završetku emisije, nije ni odjavna špica bila, znači, maršem, ona je već otišla, počela da plače. Počela da pravi sranje. Završila se misija. Sve po spisku. 2:27. Rasprava Miljane i Kristijana oko skandaloznih poruka. Pa ja te sprdam, ti si dobro. Pa čekajte, ljudi. Pa zato što... Pa zato. Zbog čega? Pa zato. Pa eto. Tražila si mi da te... To je notorna laž. Ti jedno jedino pitanje. Da li si mi napisala da radimo ono? Ne, donesi pismo. Evo i meni. Ne, donesi pismo. Ne, donesi pismo. Ne mogu. Poslao sam, screenshotovao sam i poslao onim telefonom što si ga našla napolje. Ne, nisam ja našla nikakav telefon. Nikakav telefon nisam našla. Nikakav. Slikano i poslato. Nikakav telefon ja nisam našla. Slikano i poslato. Evo, donesi pismo ovde. Sad mi je jasno sve. Ako budeš lajala, znaš kad ću da ga objavim? Kada budeš pala na podmiju. Donesi ga odmah! A mene kad budem pitanja... Vidim da produkcija neće da mi omogući poligraf. Ja kažem, ali neće. Ja tražim, ali neće. Ja svakog dana kažem poligraf, ali neće. Kada budem produkcija pozvala, rado ću se odmah na poligrafu i na sva pitanja govorim. Samo pitanje. Na sva pitanja. Da li je radila to i to? Da li je pitala to i to? Nikada u životu. I kad izrešeta me, kaže me sada to... Iako ne razgovaram sa tobom jer sam uvredio, da ostriži ti i dalje meni dobacuješ i dalje me zoveš iz kreveta da ustanem. 3:04. Kristijan otkriva svoje namere prema Kristini. Da li ti misliš da ti njoj dopadaš? Dopaduckaš? Eto, dopaduckaš. Pa, znaš kako, neobičan sam, jedinstven, zabavan. Našli smo se na nekoj energiji, pričamo o istim stvarima, potpuno se... Mislim, kad bi
kad bi se opustili oba dve, da bi možda i došlo do tih emocija 100%. Aha. Znači, prija ti njena energija. Mene prija, ali kad... I tako i delujete skladno. Da, kad bi... I kad se prevrćete na krevetu, kao da ste uvežbani, jer me razumeš što ti kažem? Da, da. 3:24. Mina urla i govori kako mrzi Filipa. Ja jednostavno ne mogu više da se oporavim od reči koje on meni rekao, jer ja znam šta moja mama kući misli, ja znam kako će ona da se ponese kad izađe, kad njega vidi. Ja sve to odlično znam i ne mogu da dozvolim, niti ga volim, niti me zanima, mrzim ga, jer je on meni izrekao najgore reči koje nisam u životu doživjela i boli me... Šta vi svi ovde mislite? Jer bi volela ja isto tako da se vama desi jedan ovakav ološ. To jest. Njihove svađe su incidentne. Vrši pre! To nisu svađe kao ja tebi psujem ti meni. Kod njih može da eskalira u ozbiljan problem. Zato zatvaranje njih u četiri zida je veliki. Nije trebao odvajati na potpuno dva rašta kraja i manja. Nije mi mamu nabio! Kako je ko stigao? Nije govorio da je kurva! Nije govorio za moju babu! Nije govorio za decu šta je govorio on! Moja mama je kući u crnini! Gde on mora svaki dan da umre od raka pa si imala seks posle 10 minuta. Pa, jesam! Ali kaže ti... I dobro, to su moje greške! Hoću da ispravim sve moje greške! U ovom odnosu se osjećam mnogo bolje, mnogo mi je lepše. Nemam pritisak, niko me ne maltretira. Pa dobro, možeš sa svakim da se družiš tako.